Godišnja izložba Art Start škole crtanja i slikanja održat će se za tačno mesec dana, dakle 25. maja sa početkom u 17 časova u prostoru mog ateljeja na adresi 6. decembra broj 27 u Šidu. Svi polaznici škole crtanja i slikanja publici će pokazati sve svoje radove, ono najbolje što su stvarali proteklih godinu dana. Za razliku od prošle izložbe gde je akcenat bio na crtežima, ovog puta će na izložbi dominirati slike. Izložba će biti otvorena narednih mesec dana za posetioce, a takođe će ovom prilikom novi članovi moći videti kako sve to izgleda kod nas. Svi oni koji vole umetnost su naravno dobrodošli.